Marko, ja sam malo pre rekao tvom kolegi da sam od njih očekivao više. Međutim, kad se sad sve malo slegne i kad razmislim, niste im dali. Ono o čemu pričam, ovi tvoji mladi igrači, ovi oniži, su i danas istrčali dosta, radili dosta na sredini terena. Radivojević se popravio. 5-0, ajde da ne preteram, možda je mogao još koji gol, Boža Mančić, što me zabrinulo, možda je to penal, ali nećemo o tome. Ono što je najbitnije, to je da rastete kao tim, ambijent, sve kompletno je okej. Okay. I ti si raspoloženi. No, dobro, to je ajde, logična, da ti vidim osmeh. Logična posledica svega ovoga, da, dobra utakmica, stvarno, pre svega od pristupa. Sve smo imali. Tako je, i ovaj, eto, i za razliku od one prethodne ovde gde smo dobili malo kritika od vas, ali sad smo bili neuporedivo efikasniji ovaj, i tu utakmicu priveli dosta mirno kraju, dobili ubedljivo i eto, opet da ponovim da čestitam igračima stvarno i na rezultatu i na angažmanu i na efikasnosti. Eto, mislim da je stvarno bilo lepo. Stvarno mi je žao, nije neka fraza da nije bilo više ovaj, svedoka ove ovo popodne, ali tako je kako je, mislim da smo stvarno odigrali kvalitetno i da smo mogli da vidimo jedan stvarno dobar radnički. Eto, imamo ovaj, jedan dobar niz, imamo dobru atmosferu, kao što ste konstatovali, što je sasvim logično kad ima rezultata. I standardan onda tim? Da, imamo standardan tim koji je ovaj, što je jako bitno za trenera. Pa jeste, ali ja sam ovaj rekao i pre neki dan da dobro tim ne čini 10 i 11, ali tih 10 i 11 je eto u kontinuitetu uzima bodove, namestili smo se onako kako bi trebali da izgledamo i imamo ovaj, imamo jednu stabilnost. Vidim Božu da vidno hramlje. Pa vidjet ćemo za neki dan kad taj otac plasne, da. Eto, to je jedina, moramo konstatovali, i nažalost, jer je Božo sjajno ušao u utakmicu i kod tih 2-0 Božo smo imali pek. Igra, da, igran i prošlo igra i sve tri koje odigra stvarno jako dobro i šteta, eto. Jedina neka, eto, možemo kažemo, mrlja, odnosno Maler koji smo, je ta njegova povrata. Odlična poruka poslata fudbalskoj Srbiji, da nastavimo tako. Nadam se.